Minut za svetu Božju reč, Jevrejima poslanica, 10. poglavlje, pa čitamo od 29. stiha. Koliko mislite da će gore muke zaslužiti onaj ko Sina Božjega pogazi i krv zaveta kojom se osveti za poganu uzdrži i duha blagodati naruži? To smo čitali prošli put. I onda kaže, jer znamo onoga koji reče, moja je osveta, ja ću vratiti, govori Ahajah, i opet Ahajah će suditi narodu svojemu. Dakle, onaj koji jeste Bog, on će suditi narodu svojemu. Strašno je upasti u ruke Boga živoga. Opominjite se pak prvijeg dana svojih u koji se prosvetliste i mnogu borbu stradanja podnesoste, koje postavši gledanje zbog sramota i nevolja, a koje postavši drugovi onima koji žive tako. Jer se na okove moje sažaliste i dadoste s radošću da se razgrabi vaše imanje, znajući da imate sebi imanje bolje i nepropadljivo na nebesima. U ranim vekovima, rana crkva i mnogi hrišćani su izgubili imanje zato što su odlučili da slede Boga. To će se ponoviti pred drugi slavni Hristov dolazak. Kaže, znajući da imate sebi imanje bolje i nepropadljivo na nebesima. Ne odbacujte dakle slobode svoje koje ima veliku platu, jer vam trpljenje od potrebe da volju Božju savršivši primite obećanje. Dakle, oni koji Božju volju održe do kraja, primit će obećanje. Jer još malo, vrlo malo, pa će doći onaj koji treba da dođe i neće zakasniti. To je drugi slavni Hristov dolazak. A pravednik živeće od vere, a koliko odstupi neće biti po volji duše moje. A mi, braćo, nismo od onih koji odstupaju na pogibao, nego od onih koji veruju da spasu duše svoje. Ovdje vidimo da sveti apostol Pavle naglašava da su neki krenuli za Hristom, pa su se predomislili i odustali su od hodanja za Hristom i hodanja sa Hristom. Ali, kaže, mnogi između vas su izgubili svoja imanja zato što su imali bolju nadu i onda gledajte da i vi tako ostanete, da ne otpadnemo od Hrista, da ne odstupimo od Carstva Božjega, da ne odstupimo od Evanđelja Božjega, da ostanemo na strani istine, na strani Evanđelja, da budemo Božji, Božja deca i Božji narod i da se držimo Božje istine i Božje svetosti. To je vrlo važno jer mnogi su odstupili. Sada u sljedećem poglavlju, 11. će biti data plejada velikana vere, ljudi koji nisu odstupili, koji su održali veru, i to je taj kontinuitet kojeg vidimo ovdje u spisima apostola Pavla. I on kaže, ja sam zbog evanđelja u mnogim okovima, jer nije hteo da odstupi od Hrista ni za jedan milimetar. I kaže tamo u evanđeljima Hristos da svako ko se uhvati za plug i krene za Hristom i osvrće se nazad, nije mene dostojan. Jednostavno, ako je Bog, kako kaže tamo Isus Navin, idite za njim, a ako je Bal, idite za njim, a ja i dom moj služit ćemo Bogu nebeskome. I to je vrlo važno da razumemo i da se toga držimo. Neka vas Bog u tome blagoslovi. Lep pozdrav.